Milice, dobro jutro. Dobro jutro, Dunja. Eto, čuli smo da je raspisan konkurs za lokalni akcioni plan. Recite nam koliko je do sada projekata pristiglo i naravno do kada će biti otvoren ovaj konkurs? Tako je, od 2005. grad Pirot je dakle usvojio lokalni akcioni plan kao jedan strateški bitan dokument. Mi smo jedna od retkih opština koje imaju ovakav plan i primenjuju ga u praksi. Dakle, ovo je 14. godina za redom kako smo raspisali ovaj konkurs. Vrednost projekata svih koje ćemo odobriti je ukupan 2,5 miliona dinara. Konkurs je raspisan do 28. februara. Pozivam ovom prilikom i sva udruženja građana da se jave na ovaj konkurs. U petak je raspisan, dakle, svi zainteresovani mogu više podatke vidjeti, dakle, tekst konkursa i formular koji trebaju popuniti se nalazi na sajtu grada Pirota, a objavili smo to i u lokalnom listu Sloboda. Rećete nam samo iz kojih sve oblasti pristižu ti projekti? Dakle, to je poboljšanje položaja dece. Najpre, da kažem, poprilično široka oblast. Imaju pravo da konkurišu udruženja građana koja se bave ovom tematikom, dakle kojem u statutu predviđeno bavljanje poboljšanja položaja dece i porodice. Tako da očekujemo da nam se oni jave u većem broju. Dakle, ovo je 14. godina za redom, kao što sam rekla. Do sada je podržano preko 230 projekata. Prošle godine je bilo oko 20 podržanih. Očekujemo da će ove godine biti isti ili veći broj. I ukupno je, da kažem, učestvovalo oko 300 učesnika za sve ove godine i veliki broj dece. Eto, spomenuli ste da se to ovaj lokalni akcioni plan realizuje 13 godina, odnosno ovo je 14. godina kako će se realizovati projekti u okviru ovog plana. Recite nam, ajde da se osvrnemo ukratko na prošlu godinu i to koliko je grad Pirot izdvojio prošle godine materijalnih sredstava za projekte. Čini mi se da je bilo 20 projekata, je li tako? Tako je, svake godine mi imamo dakle istu sumu, 2,5 miliona kao i ove godine. I u zavisnosti od toga kakvi budu projekti, ko bude konkurisao, tačnije koje udruženja sa kakvim projektima, tako ih i da kažemo odobravamo, tako da i ove godine je ista suma. U zavisnosti od toga ko će se konkurisati na kakve projekte, tako ćemo i odobravati. Ali ako pogledamo to retroaktivno, dakle 14 godina unazad, to je suma od preko 20 miliona koje je grad Pirot u budžetu odobrio i izdvojio u ovu namenu. U redu. Eto, iz godine u godinu, kao što ste rekli, realizuju se ove aktivnosti u okviru lokalnog akcionog plana, a cilj je uvek isti da se poboljša kvalitet najmlađih sugrađana grada Pirota. Tako je. Pored, da kažem, ove mere koje imamo, dakle, ovo je samo jedna od mera koja je u okviru lokalnog akcionog plana za decu predviđena, dakle, poboljšanje položaja porodice i dece je jako bitno, da kažem, gradu Pirotu, tako da mi izdvojimo u budžetu grada oko 60 miliona dinara za različite mere podrške našim najmlađim sugrađanima i njihovim roditeljima. Kad smo već spomenuli najpametniju, najmlađu populaciju, eto da se podsjetimo, renovirana je i osnovna škola Sveti Sava. Recite nam da li će đaci drugo polugodište pohađati u novoj školi. Kakva je situacija? Tako, mi smo obišli u petak objekat škole. Dakle, glavni objekat škole je skoro gotov. Sada sledi, kažem, prenošenje klupa i sve opreme iz fiskulturne sale u objekat škole, s tim što zbog nemogućnosti rekonstrukcije fiskulturne sale dok je namešten unutra, sada sledi, da kažem, taj deo rekonstrukcije i takođe ćemo raditi na uređenju dvorišta. Procenit ćemo da li je bezbedno pod broj 1 za decu, ja se uvek pozivam na to. Dakle, svi atesti elektroinstalacije protiv požarne zaštite moramo imati kako bismo uopšte dečicu pustili u školu. I dakle, taj deo dvorišta zbog vremenskih uslova vidjet ćemo da li ćemo završiti, ali zaista radimo na tome da škola bude spremna za đake, ali je tu dakle i savet roditelja i direktor škole koji će o tome odlučivati, ali ponavljam da je prvi cilj bezbednost dece
čak i da se još malo, da kažem, pomuče da idu u ekonomsku i tehničku školu, ali posle toga će imati kompletno novu školu. I na kraju još jednom da se vratimo na aktualnu temu, konkurs koji je raspisan za lokalni akcioni plan za decu. Do kada traje konkurs? Konkurs je otvoren do kraja februara, dakle 28. februar. Još jednom pozivam sa udruženja građana da konkurišu na ovaj konkurs i da se, da kažem, našoj dečici pružimo što bolje programe. Hvala Milice. Hvala Dunja. Kao što ste čuli, eto, konkurs za lokalni akcioni plan raspisan je do 20. februara. Ovo je sve za jutro. Da li se čujemo, Biljo?